Pripreme bazena teku već par meseci, da kažemo od početka aprila intenzivno. Mi smo u toku je već punjenje bazena, to su znači završene one pripreme. Ono što se tiče te okoline same školjke bazena, kao i svake godine mi smo se trudili da se to urede, da bude, znači da budu svi zadovoljni, da jednostavno izgleda kako treba. I mi jednostavno imamo jedan od, jeste od najstarijih, ali najlepših bazena u okruženju i najvećih, i trudit ćemo se kao i svih ovih godina da svi oni sadržaji koji prate sam bazen i samo kupanje budu kao i prošle godine i ovi drugi godine, a to je znači beach volej, odbojka na pesku, košarka, takođe kompletno smo sredili sanitarni čvor gde je kompletno znači nova oprema primenljiva za ove uslove rada gradskog bazena u sezoni. Takođe, ono što se tiče mašinskog odelenja i postrojenja, napravili smo tako da bude pouzdano, da nemamo nekih dodatnih kvarova. Ono što je sitno, to ćemo u hodu da popravljamo. Okolinu, košenje trave i sve ostalo smo pripremili da bude izgledno, mada to radimo, što kaže, svaki dan pripremamo. Što se tiče samog rada bazena, on će početi kao i svake godine danom kad se završi redovna školska godina učenika, ali ćemo se truditi kao i svake godine da to počne 4-5 dana ranije.